Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ova emisija je intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je politički analitičar i glavni odgovorni urednik Nove srpske političke misli, gospodin Đorđe Vukadinović. Pomoz Bog, gospodine Vukadinović. Bog vam pomogao, Dejane, a i svima nama, a i treba će vam pomoći. Evo, gospodine Vukadinoviće, vi ste učestvovali u ovim izborima dvoje koji bili ste kandidat na jednoj izbornoj listi, ali ste pre svega učestvovali kao politički analitičar i posmatrač i neko koje je sa svojom agencijom pokušavao da dođe do pravih rezultata i sve ostalo. Pre nego što počnemo i svoju analizu i najavu ovog protesta što imamo ispred RIK-a, mene samo nešto zanima kao matematički statističar. Koliko svako istraživanje u Srbiji može biti relevantno u odnosu na izbore, pitam vam zato što prema zvaničnim podacima u Srbiji je glasača oko 6 miliona 500 i nešto hiljada. 6,5 miliona. To se seća na kraju, ali zanimljivo imate kad odete na sajte Republičkog statističkog zavoda, imate 3,5 hiljade ljudi manje nego što ima glasača, manje u Srbiji nego što ima glasača u Srbiji. Drugim rečima, brojke pokazuju da, da je broj glasača nestvaran. Pa zanima me koliko može bilo kako istraživanje, vi baratete svanim ljudima koji svano a oni barataju u biračkim spiskovima ljudima koji fantomima. Upravo tako. Naravno, vi ste to dobro ilustrovali, ima najmanje milion ljudi više, i više od milion ljudi znači, više ipak, u spisku. Drugim rečima, ovo nije 58%, nego mnogo više. Ja to stalno kažem, dosađujem, ali to ljudi ne shvataju. Kad 58, ovo je nevjerovatno visoka izlaznost, nije najveća moguća, ali vrlo visoka izlaznost. Ona je realno, ako je recimo 58, to znači 70%, otprilike 70% je izlaznost novim kao i na prošlim izborima, na ovim je bilo još i nešto veća. Posebno je to još za veći uspeh i aplauz, a i tugu, istovremeno i tugu, jer to je sada po zimi, ili nije bilo jako hladno, ali bilo ipak hladno, bili su redovi, ljudi su čekali po pola sata, 40 minuta na nekim biračkim mestima, zato je moja, kako rekao, žal još veći. Dakle, ja sam, kako rekao, sam to rekao, trostruko poražen, odnosno, i osjećam se poraženo i kao građanin, i kao političko biće, i učesnik na izborima, i kao, neko, i kao posmatrač, i ko analizira. Dakle, na svakom nivou, građanin, Srbin, patriota, kandidat, analitičar, u svim tim aspektima, dakle, sam ja poražen, nažalost, taj što sam ja osim poražen, nego je i Srbija, rekao bih, poražena, a posebno je žalosno gledati kako se neki vesele, s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, s obzirom na onu bruku i tugu na Kosovu i Metohiji koju gledamo, svih ovih nedelja i meseci, ne smeta meni pobeda Aleksandra Vučića, odnosno SNS, ali on je sebe isturio tu ispred. Ne smeta mi toliko, koliko mi smeta to seirenje i ovih njihovih slugu i sejza i veselje u situaciji kada zapravo država Srbija, Srbi, srpski narod, posebno Srbi na Kosovu, trpe možda, prolaze možda najteže trenutke svoje novije istorije. Dakle, u trenutima dok se nama kao državi, a posebno kažem Srbija na Kosovu i Metohiji, dešavaju i stvari koje ih čine doslovno rečeno najugroženijom manjinom ili narodom, populacijom, bolje reći, na tlu Evrope i neračunajući gazu, verovatno najugroženijom manjinom ili populacijom u najtežem položaju, mi imamo slavlje ovde i veselje stranke, liste, ljudi koji su, hajde se nažemo, najzasluženiji, to je najodgovorniji za tu nesreću srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i za poraz države Srbije na Kosovo i Metohiji. To je ono što me boli. Što se tiče ovoga samih izbora, evo, vi ste odmah rekli, pomenuši tu brojku od milion i kusur koja je višak realno u biračkom spisku, tu ima ljudi koje nisu to sve mrtve duše, ima naravno mrtve duše, ali to je najmanje. Najveći broj tih ljudi je koji su u inostranstvu, koji se dijaspora, koji se delom ne mogu izbaciti tek tako, mada bi tu mogli neki kriterijumi da se uvedu i pročitati birački spisak, a da ne bude, da ne oštetiš te ljude. Uvijek se poziva od toga da oni mogu da glasaju u inostranstvu, mada samo promil
doslovno promil njih glasa ili da se mogu pojaviti u zemlji pa glasati, tako da ima tu jedan fleksibilni kriterijumi, ali ni ti fleksibilni kriterijumi se ne poštuju da bi se taj spisak stvarno smanjio. A to onda daje prostor za razne malverzacije koji smo ostali svedoci. Ali ono što, to je znači, jedan par rukava, realno izlaznost, znači za početak ne možete tačno, morate nagađati izlaznost, uračunajući da to što nama u istraživanju bude 70%, je tip za žive ljude. A to je zapravo na spisku 58,9% u vrh glave na spisku. I tako naravno i za neke druge stvari. To je što se tiče same izlaznosti. A onda to otvara zonu neizvesnosti i reč o rezultatima, odnosno zonu mogućih mahinacija i malverzacija. E sad, gde su, gde je naravno najzaslužnija, to je najodgovornija vlast, ali boga mi deo opozicije, i to je obično najjači deo opozicije. Zašto? Zato što se oni pred izbore posebno, valjda bi motivisali ljudi ili uhrabrili, busaju u grudi i hvališu kako imaju kontrolu i kontrolora mnogo više nego što imaju. I tako svaki put ili skoro svaki, jer je javna tajna, da ne govorim sad za ove poslednje, nemam podatak, ali znam za one prethodne, a i za one pre toga, na one pre toga su bili bojkotovani, ali mislim na one beogradske pre toga, a za one 2022. znam pouzdano, da oni nisu imali ni u Beogradu svuda kontrolore. Ne sada, nego govorim za te prethodne i ranije izbore. Znači, opozicija ne kontroliše čak ni sva biračka mesta u Beogradu, odnosno na teritoriji Beograda. A šta misliš šta se dešava u Srbiji? U unutrašnjem, centralnoj Srbiji, Vojvodini i tako dalje. A oni, kažem se, malo junače, sada su verovatno pokrili Beograd i ponešto, ali ovo ponešto u unutrašnjosti. Dakle, vi imate ne stotine, hiljade biračkih mesta koja nemaju nikakvu kontrolu. A nažalost, nemamo ni kulturu tu političku, da ljudi shvate da nije izdaja samo da ne znam, da kažeš ja sam nezavisno Kosovo, nego izdaja i nepatriotizam, ako recimo sprečiš da se realno prikaže volja naroda tvog, da je to takođe izdaja. I da nije krađa samo ako ja ukradem pare ili ne znam šta, nego je krađa ako ukradem glas ili se učestvujem u krađi glasa građana Srbije. Tako da taj pojam patriotizma treba proširiti, gde uključuje i ono takozvani ustavni patriotizam, poštovanje zakona, reda, institucija svoje države. A to kod nas ne postoji ili praktično ne postoji. I zato je prilike, pogotovo u političkoj sferi, ali ne samo u političkoj, sve može, samo ako je prilika, ako je zgodna prilika, ako nema ovih neprijatelja iz opozicije, onda je sasvim legitimno, ne znam, natrpati, zaokružiti imena i natrpati listiće koliko ti treba. I sve se takmiče raznim lokalima i raznim biračkim mestima, u raznim sredinama, to je javna tajna, da se predsjednici vlasti takmiče ako su iz ovog sela, iz ovog grada, iz ovog sela, iz ove opštine imali toliko za sve na sela, da mi moramo još koji glas ili procenat više da ne zaostanemo za komšijama. Dakle, ta vrsta političke kulture ili ne kulture je nešto što takođe skupo košta i otežava realno usleđivanje raspoloženja ljudi. Treće ili prvo, ljudi se plaše usleđivanjima da kaže što stvarno misle, ali obično kažu da su za vlast, a da nisu. Sada bi ispalo i zato to da budi vrlo osnovane sumnje da je tu bilo ozbiljnih malverzacija, ali nije moje to da, ja to mogu da konstatujem, detektujem, ali mora neko drugi to da dokaže. I čak i ono što ima dokaze, pitanje je kako će ih opozicija koristiti. Dakle, može se desiti da on lažno kaže da je za vlast, a da ne glasa za vlast, ne glasa za neku opoziciju, ili da ne glasa uopšte. Ali je malo verovatno da kaže da je za opoziciju, a da onda izađe na izbore i glasa za vlast. Zašto on ne bive u Beogradu? Zar se neki ne stide što su botovi, što rade za vlast? Zar nije tako u velikim gradovima? Oni se skrivaju, nisu se da se stide, ali činjenica da se skrivaju. A dobro, ne skrivaju da ne kažu, jer znam da u Hrvatskoj imamo taj fenomen da HDZ istraživači kažu da za HDZ nikad nisu sigurni koliko ima glasača, čak i daju uvek plus, zato što neće i glasači HDZ-a stidi se da kažu da su. To je kao nekad radikali kod nas. A ovi više ne, ovo davno sa naprednjacima, stvari stoje drugačije. Ali šta ko će kaže? Znači, ja osnovano sumnjam da je ovdje bilo reč o velikoj, ajde kažemo to, srpski krađi.
I znam kako je to sad zvuči i kako se može razumeti. Pri tome uopšte ne poričem da je Aleksandar Vučić i SNS su zabeležili dobar rezultat, da su popravili svoj rezultat, ali prosto brojke, to ono čime ste vi počeli, brojke ne možemo shvatiti ozbiljno ni realno. Jer je, može se pogrešiti, može se pogrešiti da procena 2-3 gore ili dole, kod tih velikih, kod malih je naravno to manje, ali tamo su posledice fatalnije. Kad, iako kaže matematika, statistika, njoj je potpuno svejedno, ne zna šta je cenzus i njoj je svejedno da li mi pričamo da neko ima 42, dobije 44 ili 25 ili 27, ali to je isto kao kažeš 1 i 3. Ali u politici je ta razlika između 1 i 3 život ili smrt politička, a ovome između 23 i 25, više bi volao da ima 25, ali mu ne znači, ne kroji mu sudbinu političku. Tako da, ja, pažnja uvek ide na to, na te male koje je najteže uhvatiti. Ali kada reč o SNS-u, mislim, tu je rezultat koji je 5% veći od naše procene, projekcije. Naša projekcija je bila između 39 i 41, ili 38,5 i 41,5, kad smo ga rastegli. Još uvijek, znači, mislim, proširili kao. Da. Zašto nije to arbitrarno stavljeno? Zato što u više istraživanja, koji su samo neka objavljena, neka nisu, u posljednjih meseci, SNS nikada nije išao preko 41%. I ovdje imam jedno istraživanje koje je, kao rekao, internog karaktera, smo radili za kolege, odnosno za neke kolege iz susjedne države, ali nažalost susjedne države, ili da ne komplikujem iz Republike Srpske, da to nisam mogao da, kako rekao, javno idem sa tim rezultatima, vrlo pažljivo urađeno na jednom skromnom, ali vrlo dobrom uzorku, ono je pokazalo, znači, bez ikakvog pondera, bez ikakvog spuštanja ili ne spuštanja po svojoj volji, nego na osnovu nekih demografskih nalaza, pa onda ti prilagodiš, odnosno ne prilagodiš, nego pokušaš da vidiš šta je reprezentativno za populaciju. Sad se nam zakomplikovao, nije bitno. Znači, bez ikakve intervencije, čak u jednom pro-srnsovskom uzorku, to hoću da kažem, pro-naprednjačkom, u smislu dosta većeg prisustva starijih osoba i penzionera, evo tako da kažem srpski. Da. U takvom jednom uzorku oni su imali, SNS imao 41% valjda, ili 40,5%. Znači, zato je apsolutno neverovatno da može da bude, a u našem, kada smo mi radili, onda je bilo 39, 40, 39, 8, 40 i po. Znači, 6% da imaju više od toga, pa se ono kažem, to je još uvijek manje, samo što to se zaboravlja i nije se mnogo telavio i calambasalo. Čak i ti strašni, 6% je manja nego 10% koliko su kolege iz Ipsosa, zahvaljenog Ipsosa, omanule, namerno ili nenamerno, na prošlim izborima. Da li su na prednjacima više 10% nešto su imali SNS-u. I to se baš nije mnogo govorilo. Čak kladionice su davali 8 do 10% više nego što su na prednjaci imali. Meni je nevjerojatno takva, da može takva greška, pogotovo oni koji imaju sve, pa sredstva, svu logistiku. E, a sada su oni, sa ili bez navodnika, pogodili u bobu. I to malo na jedan način koji je blago rečeno nevjerovatan, ali nije to bitno. Hoće da kažem, ja mogu i uopšte ne tvrdim, pošto mi ovom radimo ređe, sa manje ljudi i tako dalje, ali više od 2-3%, kada govorimo o velikima, kada govorimo o ovim velikim brojkama, nema šanse da se pogreši. I ovo je meni najbrže rečeno sumnjiv nalaz. Ne zato što smo mi ne pogrešili, nismo, ali tako, kažem, da je bilo jedno istraživanje po redu, dva, a ne, bilo je 5-6. I nikada nisu išli preko 47%, čak i u ovome koje, kažem, bilo je u celini, na prednjački, sa starijom populacijom, sa više penzionera, i opet je nalaz bio takav kakav je bio. Tako da je to, ne sporičem ja pobedu i uspeh SNS-a na ovim izborima, ali te kako osnovano sumnjam i problematizujem brojke sa kojima se izašla. A pa se postane ta priča o brojkama. Brojke, RIK kaže izlaznost i to delimično, ne kaže čak ni konačno izlaznost, i ode na spavanje. Onda međutim ti rezultate saopštava ili Aleksandar Vučić i SNS i nezavisna kontrolna instanca zvana Ipsos i CESID. Drugim rečima, Vučić i njegovi
službenici, tako reći, izbori saradnici, objavljuju rezultate izbora, zato je na opoziciji ili ćuti, ili im se raspadne uzorak, E, sad ćemo kod toga. Mi imamo sad u 18 sati, mi ovu emisiju pravimo u ponedeljak 18. decembra, u 18 sati ispod RIK-a protest. E sad, to je skoro 24 časa posle zatvaranja, 22 sata posle zatvaranja birališta. Da li je to pravi potez opozicije ili po vama trebala opozicija drugačije da deluje? Vidimo, evo i Ponoš čak iznao neko tvrdnje. Ono što sam ja napisao u Twitteru odmah sinoć, da jasno je da mislim da je to pogrešno i da je to propušteno vreme. Sad meni neki duhovici, samo sam stigao letmica pogledam, kaže, pa Čika Đole, mislim, Čika Đorđe, kao krađa je krađa, sve jedno kad je prijaviš, mislim, pa ako jeste, ali u policiji je tajming važan. I sad, da kažemo to najlako konkretnije. Znači, ovo što sam ja sad pričao za rezultat SNS na republičkom nivou, to je moja sumnja, indicija, čuđenje takvom skoku. Mi smo radili posljednjih 10 dana, sumnjam da je mogao posljednjih 10 dana baš tako da skoči. Ali kad reći u gradu, kad reći, mada pazite, ako je prevara gradu, to onda prevara i u Srbiji. Jer ti ljudi glasaju, sigurno imaju dva listića, dakle glasali su i na republičkim izborima, ali pošto je fokus bio na ovim beogradskim, dakle, ozbiljni snimci, dokazi, bezbroj, ali mnoštvo, pokazuje da smo imali jednu situaciju koja je blago rečeno ne čudna, nego skandalozna. Čudno je možda ovo kad ja kažem brojke su ovakve, malo je čudno da takav skok. To je čudno, ali to pred zakonom nema ono, sve čisto, vidi ruke. Ali ovde je korpus delikti, ovde je pištolj koji se puši, što se kaže, nađeni su ljudi kao areni, kao sabirni centar, i ne samo u areni, gde su dovoženi glasači, ne samo iz Republike Srpske, to je što je manipulacija. Najmanji, mislim, nije najmanji problem, sve je problem. Svaki jedan glas je problem kad se na takav način ukrade. Ali ljudi su dovoženi tu i onda odatle razbuženi u opštine mesta glasanja. Ova je videla opasnost Ana Brnabić, odnosno Vučić, naravno, i ona su intervenirali, kada je to isprocurilo u javnosti juče popodne, oni su ona reagovali, pa šta, to su naši sigurni glasači, mi razvozimo svoje sigurne glasače, šta je tu problem? Ne, gospodo, to je ta manipulacija i to je taj, rekao, ponavljam, pištolj koji se puši i opozicija je propustila poentira u tom trenutku. Bilo na licu mesta u areni ili na nekoj konferenciji o štampu, ali kada? Pre zatvaranja ili neposredno po zatvaranju birališta. Tada bi njihovo saopštenje i njihova objava, ne mora to bude automatski poziv na protest, mogli su samo, u navodnicima samo da dođe i kažu sada, pre prve kutije otvorene, pre prvog pregovaranja bilo kog glasa, mi smatramo da su ovi izbori nelegalni, nelegitimni, imamo dokaze da su ljudi glasali koji nemaju prebivalište u Beogradu. Jer šta je poenta? Zašto da ne stoji ta Anina i svih ovih naprednjaka i botova, pa i samog Vučića obrazloženja? Nije reći o tome da ti imaš sigurnog glasača, pa si ljubazdan, uslužan, on je star ili ne znam, pa ga dovezeš na biralište. Problem je u tome što ako je tako, onda mu ide na njegovo boravište, njegovu adresu, pa ga pokupiš i prevezeš. Nego su ovdje ljudi dovoženi, a ne znajući gde su im, niti znajući šta su im prebivalište. To je fenomen onih bezbrojnih listića koje smo nalazili, svi smo nalazili skoro po Beogradu, u svojim kućama, stanovima i tako dalje. Nije to sve bio kriminal. Ima tu i malo neažurnosti evidencije, ima tu i poneka mrtva duša, ali evo imam primjer na moje saradnice i anketara, ali ima mnogih drugih prijatelja, ali ona je prosto donela u ruci iz njihove zgrade, koja nije soliter, novobeogradski soliter, pa kažeš, niko ne zna ko živi, nego zgrada u kojoj živi, ne znam, 15-20 stanara, neke 25 stanova. U toj zgradi, znači, ima 20 listića, je bilo, za koje onako se sraje van stanuče, za koje niko nije znao ko su, osim jednog koji je davno preminuli, jedan je stvarno stanovao i preminuo je pre 5-6 godina. To je kao, ajde, neažurnost, to može da se desi. Ali su ljudi koji nikada nisu, i najstariji stanari ne znaju da imaju veze s tim. Kao oni imigranti što je Damljan Knežević pokazivao na Vračara u zgrade, a ja snimam. Ali vidite, to ima širom Beograda. I sad samo se da povezati te dve stvari. Dakle, listići, sad tu neki čudni listići nekih ljudi, a kažem, nekoji su stanovali pa da ih nisu izbrisali iz evidencije na nekim adresama,
I odjedno neki ljudi koji nemaju pojma gde su im adrese i koje neko razveze na biralište. Oni su formalno u biračkom spisku, ali oni su nelegalno uvedeni u birački spisak. Jer ti možda glasaš na lokalnim izborima, samo ako imaš prebivalište u tom gradu, da li je Beograd, Sombor, Šabac, šte god. Znači, to je kriminalno delo. To više nije sad moja sumnja ili to dilema kako moguće da imaju toliko, ne znam, glasova i procenata. Znači, i još nešto, jako važno, ključno, krucijalno. To nije napio se neko od prodavnice, popio tri piva i ušao u biralište i napravio incident, potukao se sa nekim ili razbio kutiju. To da poništiš to ili ponoviš izbore na to mesto. Ovo je sistemska stvar. Znači, ako je ovo tačno, ali pri tome je očigledno bilo reč o toj vrsti malverzacije, da li je reč o 40.000, što je meni previše, ali neka je 10.000, neka je 1.000 samo, a neka je 100, neka je 1, to je organizovani kriminal. Znači, to je organizovani kriminal gde se ljudi lažno uvode, odnosno neosnovano uvode u birački spisak i onda izvode na glasanje, a da ne žive tu, odnosno nemaju prebivalište. I to ne može da se pravda, to su naši ljudi i nije to samo Republika Srpska, to je ta važna manipulacija. Veći deo tih ljudi su iz Srbije zapravo, samo manji deo iz Republike Srpske. Možda, ne znam, sad neću da li ti za par hiljada u vrh glave, ali ima sigurno dvocifren, odnosno petocifren broj ljudi koji su na takav način učestvovali na ovim gradskim izborima, beogradskim izborima, koji su, zato nije bilo izbora širom, lokalni širom Srbije. Nego aktiviste, pouzdane ljude, prevedete, upišete, dođu u broj glasa i onda ih posle samo skinete s evidencije. Kažeš, pa ovo je sistem, pa onda se to ne pojave u evidenciji, ali oni dobiju podatak, dobiju ono evidenciju da mogu da glasaju, glasaju i vrate se i posle ih skineš tamo. Znači, to je organizovani kriminal koji ne može bez institucija države da se provede. I zato je to bio povod za obaranje ne biračkog mesta, nego izbora u Beogradu, a u suštini, pošto je to reč o jednom istom izbornom procesu, čak i u Srbiji. Dakle, oni da su, kada je to se pokazalo, i opet mislim da su to novinari čak provalili, samo što je to opozicija provalila, da su posle nešto došli, i neki ljudi iz RIK-a, iz stranaka i tako dalje, pa je to onda zataškano. Dakle, takvih je bilo jako mnogo takvih primera i ima ih, nije to samo Sava centar. To je mnogo više mesta gde su tako ljudi glasali. To je kriminal koji nije znači na nivou incidenta i pojedinačnog slučaja. I to jeste osnovno, pitajte osnovno pravnik, ja sam ispitivao za ne samo za poništavanje izbora, nego za vođenje ozbiljnih procesa da se vidi ko je sve uključen u to delo. E, opozicija je dakle morala, ne mogla, nego morala, ova, pa mislim sva opozicija, ali edi, svi koji se osjećaju kao opozicija, ali sad su ovi tu Srbija protiv nasilja, oni su kao navodno raspolagali s najviše tih dokaza, mada svi smo ih imali na mrežama, na Twitteru, na YouTubeu. Dakle, morali da se odmah pojave ili to predeće i uveče u 8 sati, jer kaže da nas su izbori završeni, odnosno oni ne postoje i ne važeći. A oni su šta uradili? Moram to da kažem. I evo sad smo počeli zajednički izjavu ovu Zdravka Ponoša, s kojom se ja potpuno slažem, ali očigledno da nije nametnuo ili se sad nakon osetio ili možda misli odmah, ali drugi nisu delili to mišljenje. Oni su čekali, čekali do pola 12. Do pola 12 da nešto kažu i pri tome, šta to znači? Da su čekali računđiski, da su čekali da se prebroje glasovi, da vide da su pobedili uprkos tome. I to devalvira njihova, iako je taj čovjek, pomenuo sam to na Twitteru, kaže pa šta hoćeš, Đorđe, krađa je krađa, kriminal je kriminal kad god se prijavi. Pa da, ali nema istu težinu. Nego znači oni su sačekali da vide. Pa onda kaže, jao, mi smo kao ono na nekom vicu, kao, jao, draga, mi smo silovane. Ali pomalo se to da za 100 maraka, 100 evra, šta beže, da su lažne, lažna novčanica. Dakle, meni je žao, jer to je bila zgodna prilika, savršena prilika, kažem, korpus delikti, da se pokaže stvarno kako ova vlast, na primjer, u očiglednom, ne na osnovu sumnjanja našeg i sumnji, šta je bilo, ne znam, u Mrduši Donjoj, ne znam, nekom nekom zaseoku ili negde nekom biračkom mestu gde nema nikakve kontrole. Bilo je svašta, ali to ne možemo da dokažemo. Mislim, moglo bi čak i to posebno koliko je tu mrtvih duša glasalo, koliko je inostranstvo u tom trenutku koja je zaokruženje da je glasao, ali to je mukotrpan posao. I tu je onda odgovornost na lokalnom nekom službeniku, navodno, ili članu ili šefu biračkog odbora. Ali ovde je upletena država. I zato je to bila prilika da se reaguje. Oni će, evo sad ćemo vidjeti kroz pola sata, ne znam, 20 minuta, šta će reći.
Ja verujem će oni reći, nadam se, će reći nešto smisleno, pametno, će imati neki dokaz. Ali težina tog dokaza i uverljivost je psihološka, eto, slažemo se, višestruko je manja večeras, pa ili noćas u ponoć, nego što je bila sinoć u Ali 8 ajde da sati. vidimo šta može sad opozicija ovako kako je i da li, a posle ćemo govoriti tačnije o nekim rezultatima, Da. da li može sad da bude povod da se jedan deo patriotske, ako ništa drugo, opozicije zajedno okupi sa ovom prozapadnom i da Može. kažu da li to ima sad Može, smisla. ma de ne može, ali će to opet će reći ako dođu ovi dveri zavetnici, on će reći, evo viš, to su ovi zato što su propali, nisu prošli. Pa ja sam kritičar, Zato vas a ovi pitamo. ako dođu, ovi deo DSS, ako dođu, a ovaj, on će reći, pa oni su inače Đilasovi. To nema tu težinu, daleko to da ja hoću obesrabljen, naproti, ja mislim da je potrebno, ja to ne govorim o opoziciji, a onda možemo se delimo unutar toga. Odnosno pravo i neprava opozicija, lažna i prava. A onda govorimo o pravoj, onda govorimo o razlikama koje su nekada realne, a nekada ih režim naduvava. Nažalost, postoje i stvarne razlike, ali neke režim namerno potencira, kako god. Dakle, ja sam skeptičan u pogledu dometa toga, ne znači da ne treba, pa grehota je da se to ne prijavi, da se to ne urgira, ali nema baš mnogo ono, kako rekao, ušiju do koji će ti apeli delovati. Da li stranci zapade, ste čuli izjavu gospodina Hila, ambasadora Hila, neko bi rekao od naših kolega i onih koji nas gledaju, predsednika Hila, ovaj, koji je pohvalio baš u to vreme, možda čak u isto vreme kad je puklo ovo uverenje, ne znam, moguće je bilo čak isto vreme, da lepo je videti tako mnogo ljudi da izlazi da vrši svoju građansku dužnost, učestvuju u demokratiji, to je bila izjava ambasadora Hila. Dakle, on je blagoslovio, čak možda i malo i pokrio, možda je i to razlog, a sad da ne spekulišemo, jer ne znam tačno šta je bilo pre čega, možda i to razlog što su ovi ostali tako uzdržani ili sinoć, mada mislim da je vratnije to da su čekali rezultate, mislim, na ove, A iz opozicije, možda svega pomalo. a možda i jednog i Je li to drugog. ipak Znači, koalicija nema raščlambana mnogo svega? ušiju koje će to čuti, niti u Srbiji, ni u institucijama, vidite, tužilaštvo, on rekao svoju redu, oglasio se u tužilaštvo, oglasio se i ambasador, možda će nešto, OEPS, možda neko nešto će reći, je bilo slabosti, propusta, možda će reći manjih, možda će reći većih ili srednjih, slabosti krupnih, ali su, neće svakako sporiti. Ali opozicija imala priliku, to opozicija kao takva, da sinoć odmah reaguje i onda ovako će biti kao da ono ko gubi ima pravo da se ljuti, bilo bi, eto oni sad hoće, evo sad su se udružili zato da bi se ne znam, zato što su ovim nisu prošli cenzus, ne znam i zato onda Dveri zavetnici, da su prešli, onda im ne bi smetalo, evo ovi nisu dobili Beograd kao što su najavljivali, znači hoću da kažem, to ne umanjuje težinu krivice i kriminala. Ako je bilo kriminala, ja stvarno mislim da jeste, govorim sa tim prebivalištima i sa tim glasačima, onda, ali u političkom smislu i psihološkom, devalvira. Delo je i dalje treba da se ono, istražuje i da se istera, a tih nedela je bilo mnogo. Ali ovo su one, kažem, to je mnogo, kao nekad u Skupštini, kad je bilo 16. od 20. i sad se žale kolege iz opozicije, pa se malo žale strancijama, malo se žale medijima, šta nam Maja radi, Arsić nam, beš Arsić, jeste, uzima reč, dao mi kaznu, opomenu meni, pa koji sam pristojan, ponekad čak i dosadan, koliko sam kao kulturan i pristojan i tamo u Skupštini, popih ja neke opomene, neki bili izbačeni, i sad kukaju, s razlogom kukaju, međutim, to je sad stvar, kako rekao, slobodnog studijskog uverenja. I oni to na jednu uvoj muđe, na drugo izađe. Ali kad su uveli one, sećate se, već smo zaboravili, ja sam zaboravio, kamoli gledalci, onih amandmana koje je vlast podnosila na svoje zakonske predloge. Sećate se toga, tu je Marijan bio šampion, Rističević i drugi neki, oni podnose stalno amandmane na svoje predloge, da ne bi opozicija dobila ona 2 minutića, tri, da kaže nešto ponovno tog amandmana. E, i tu su sad tako preterali, da onda kad to kažeš ovim strancima iz OEPS-a i tako dalje, oni prvo ne mogu da veruju, ne mogu da shvate što im se kaže, a onda čekaju, pa čestani, kako moguće da vladajuća koalicija podnosi amandmane na predloge svoje vlade, da opozicija ne bi došla do reči. I onda, boga mi su, morali to da povuku.
onda je opozicija bojkotovala i tako dalje, i onda je Maja, jeba je to, Maja Gojković, gospođa, tad predsjednica Skupštine, to nekako tiho promenila praksu i posle ih nije bilo tih amandmana. Dakle, postoje, a opre toga kad kaže izbacio me, ja nisam vređao, bio sam, no, dao mi opomenu, to nema taj efekat, a ovo je potpuno jasno da je suludo. E tako, vraćam se na ovo. Bilo je sigurno mnogo prekršaja raznih i bugarskih vozova i ovoga onoga, ali to je, su pojedinačni slučajevi koji se em teško dokazuju, em ne mogu da ugroze čitav proces izbora. A ovo je nešto što ugrožava i što daje osnovu za obaranje čitavog izbornog procesa. Dakle, ja ne prizivam, ne vodi dileme, ne znam šta će reći oni. Nikakvu revoluciju, Majdan, Boga Oca, mislim, i šta ja znam čime su ovi juče ceo dan i celo popodne licitirali ovi režimski mediji. Ne. Ali ono što najmanje ili najviše što je opozicija mogla da uradi, iako im niko ne može zabraniti ili nije mogao zabraniti ni poziv na protest, samo kažem da je taj poziv sinoć imao mnogo veću težinu nego što ima večeras. Ali ono što su mogli i sinoć i što mogu i večeras, ali opet večeras ima malo manju težinu, to je da odbiju ili problematizuju E, legitimnost tog procesa i da kaže da su od njih ti izbori nelegitimni. To će možda neko čuti, možda neće. E, to je pouka i naručenije uticaju tajminga u politici. Znači, sinoć u 8 to bi bilo zemljotres politički, danas u 6 vidjet ćemo. sad, jeste malo paradoksalno, ali je bitnije ispadne u gradski izbori nego republički, jer na gradskim izborima ipak se prelama neka stvar. A to je, što je kada, pošto Vučić ne dozvolja ni mesnu zajednicu da izgubi, a tamo li Beograd, on će sve da uradi da, da prepusti Beograd opoziciji. Ja Da, izvinite, to dosjeću, pokazuje koliko su problematični, pogrešne bi bile one teorije kako će on dati, ja to da, nikad nisam da, to isto to kaže. verovao, u mesnu zajednicu neće Da, da a sad će u dati Beograd. A znate, Kosjeriću, bilo vaših kolega i mojih i tako dalje znam, koji to su nisam mogu da verujem, ja kažem mesnu zajednicu u Kosjeriću, ne da ja dati Beograd, to je van, pogotovo kad imamo Expo, to je van, A je to po posebno. van pameti. Nego meni Izvolite. sad, vezano sa celom to pričom, zanimljivo. Pošto imamo takvu situaciju kako imamo, da Vučić ne dozvoljava ništa i on će gledati da te izbore, ja sam rekao, sinoć je izgledalo kad je opozicija, kad kažem opozicija, znači Nada, Mi glas iz naroda i ovi Srbija prava, Prepunjaci. nas u tom trenutku imali 56, A on SPS 54. i ovi 50 4. i 4. I izgledalo je, ako se oni dogovore, da je moguće. Već sad dobijemo informacije da je 50, 55, 55. 55 nam ko je jedan SNS Vučić. E sad, mene zanima šta treba da uradi sad opozicije kad je jasno da će Vučić, da, to sam teo da kažem, Vučić je i sinoć izgledao, nije pobedio, ali nije ni Da, izgubio, tako je bilo. E sad već sa ovom 55 možemo da kažemo i da je na domaku pobede, jer uvek pričamo o nekim preletačima, dovoljno mu jedan da mu preleti iz celokupne opozicije i on ima, a nemamo neku atmosferu kao u Crnoj Gori kad je Da niko bilo, nije smeo. kad je nije isto jedan bio, ali tada jedan kad prethodni koji je preletao u Budvi za malo da završi pod I morem. to na nivou lokala, na A lokalu, lokalno, a zamislite da zato je tajmo. pokušao neko 300. Zato augusta, kažem, 300. e augusta je sad, pokušao kako neko. onda vidite tu šta će se desiti u Beogradu i da li može, u stvari, pošto je Vučić, to je moj point, pokazao se da je najbolji promoter izlaska naroda na ulicu. Da on, što može da izvede narod na ulicu, to ni natera da Niko ne izađe, može. to ne može. Opozicija svakako E, ne može može, tako kao e, to da može. li postoji u ovakvoj situaciji, kako predviđate situaciju i da li može ta neka obest Vučićeva u jednom trenutku Da, ipak da preokrene shvatio, situaciju uprkos shvatio. Ali sad to izvede? neće žuriti sa tim. E, to. Zato to razumijem šta pitate. Ne pitate iz večeras za sutra, nego Dobro. da recimo sad doće da napravi tu vlast. A evo Ali, preleta, da li jedan do dvoje koji bi preleteli iz opozicije sve može da natera javno mnjenje u Onda vam Beogradu da... kažem, teoretski su moguće, niko nije očekivao da se može dogoditi onako čudo i onako masovnost, duševno, jeste bio šokantan događaj, ali to opet od toga da onako masovnog, i to ne jednu, nego nekoliko nedelja zaredom,
masovnog okupljanja, apsolutno niko nije mogao predvidjeti. Tako da nije isključeno, ali odmah kažem, nije mnogo verovatno. Zašto? Zato što mislim da su upravo to i ti protesti, prvo vanstranački, pa onda polustranački, pa na kraju i stranački, tamo od maja do jeseni, dosta ubili energiju, protestnu energiju ljudi u Beogradu, znači protestnu energiju, a onda ovo sa izborima, zaključno sa ovim kasnim i reagovanjem na očigledne zloupotrebe i manipulaciju, mislim da je dodatno pokvarilo i još dodatno ubilo energiju ljudi i za, ovo, i za izborne i za protestne radnje. Svatate. To je sad naravno možda malo deluje kao mračna i pesimistična prognoza, i što se nadam da će, da će biti drugačije. U ovom trenutku se čini kao da je to dobro proračunao uz pomoć opozicije, pre svega, uz pomoć bezidejnosti, kada reč o ovim protestima, jel tako, maju i junu, je uspeo da nekako to amortizuje, to očigledno, tu erupciju nezadovoljstva u protestu. A onda je ušaš i ove izborne radnje i mutne vode u kojim on je odlično pliva, uspeo da, i možda je vrlo verovatno da je uspeo da i ovu rešenost ljudi da na izborima, znači na listićima, na biralištima se obračunaju sa njim, da je uspeo dosta da kako rekao, spusti. Za mene, ja sam predvideo tu izlaznost visoku i to je jedna od redkih opklada, ovih prijateljskih opklada koje sam dobio na kontu izlaznosti. Dakle, ja sam vidio da će biti velika, jer ljudi više nisu imali snage za proteste, ali su negdje skupili snagu da izađu i da glasaju. I sada, ova pouka i poruka da je to bilo džaba ili da nije vredelo, može da pokrene bes, ali mislim da je preće da pokrene apatiju. Znači, oni su izašli, uradi sve što je za njih, i to je ono što mene boli duše. Su ljudi u Srbiji generalno, a u Beogradu baš, izašli, čekali u redovima na vrlo čudno spakovanim biračkim mestima, koja su se i menjala, negde bilo prazno, negde ogromna kolona, da bi se ljudi obeshrabrili. Bilo kako bilo, dakle, čekali, stajali, verovali, i na kraju se završilo tako što, eto, ćorak. Tako da mislim da je u ovom trenutku dosta ubijena ta energija, da je dosta ubijena energija protesta i u narodu, ali nije isključeno da ponovo se pojavi, pogotovo ako bi on pokušao sa nešto naglo i brzo da prekroji volju. Zato, a drugo, u ovom trenutku ne može da to zoveš ni punim prekrajanjem, jer Nestorović nije rekao da pre izbora da neće ići sa... Da on je rekao neće ni sa jednim, ni sa drugima. Dobro, to je rekao. Jasno se od početka. Jeste. Kod mene je Jelena Pavlović jasno rekla, a kod nas zavise ili Republike ili Beograd, što se mene tiče, bit će izbor. Jeste, to je Nestorović rekao, koliko sinoć, već danas vidim da se tu malo menja, broj izjavi za Sputnik, malo drugačije zvuči. Ja mislim da je bilo lekovito, ili da se napravi, bar privremena, na 3 meseca, na 6 meseci promjena, na gradu, i da bi to doprinulo promeni čitavoj klime ali i u Srbiji. Ali šta će se desiti? Imamo 55-55, na primjer. Ako niko ne priđe, novi izbori. Novi izbori, onda tera, ali oni mogu da se narednih 3 meseca dogovoruću. Mogu im, pa bi oni da se ponove. Pošto imamo i ove lokalne. Pa da bi logično da budu zajedno sa tim lokalnim. Ali da li zbog ove ovog mehanizma koji ima Vučić, da li njemu odgovara beogradske izbore spojiti sa masu lokalnih izbora? Ne, ne odgovara. I zato sam i pitate. Ne odgovara, ali bilo bi logično. Ima neka dilema, kontroverza, ok, ponovim i onda vas ugazim, jel tako, ako je stvarno tako moćan. Ali to vam je objašnjenje zašto. Dušan Tadić će možda iz ovih opština u kojima su obavljeni izbori, možda bi sad odatle krenuli od jednog i padobranci i ovi što lutaju i traže svoje prebivalište. A da li su oni dovoljni veliki gradovi da povuku? Pa da, to je dobro pitanje. Pa dobro, Kragujevac su obavljeni izbori, Šapcu su obavljeni. Dobro, pitam, da li je to... Dovoljno. Pa njima treba 10.000, 15 do 20.000 takvih birača i već stvar se rešava. Ne mora 40 opozicija barata sa brojkom 40.000
tih fantomskih birača, odnosno birača koji imaju lažno prebivalište. Ja ne znam da li to tačno, moguće je preteran broj, ali sigurno je pretpostavljena petocifrena ta brojka. Ele, znam što pitate, bilo bi logično da bude zajedno sa tim opštinskim izborima lokalnim koji moraju biti i u Beogradu, ovo su bili beogradski, ali ne izbori, i u Beogradu u smislu opština, kao i u većem delu najvećih gradova u Srbiji, Niš, Novi Sad i tako dalje, tako su dosta važno izborno odmeravanje koje nas čeka, bi logično da se tu spakuje i taj Beograd ako ima neke sumnje i kontroverze, ali mi se ćemo gledati da ako napravi tu vlast, iako bi bilo dosta, kažem, normalno i prirodno da se onda, ok, ima sumnja, ja sam nas pobedio u Republici, evo sad u gradu isto, ali je nejasno, evo ponavljamo. Tako da, mislim da ćemo pušati da je napravi. Da li, ne vjerujem da će ceo ovaj mi, ne vjerujem glas, ne vjerujem da će oni vanično podržati to, ali možda neki prebeg, da li u dogovoru ili bez dogovora, kao što je bilo, pa kao što je bilo i prošli put, je li tako? A da, tako. E, sad mene i jedna stvar zanima vezano sa vašim istraživanjima, a to je ono, zato što su vaše istraživanje se poklopale sa svim drugim istraživanjima, čak i predviđenjima kladionica, tek je Ipsos tu doveo revoluciju vezano, to, dobro, imali smo... Revoluciju koja se dogodila? Da ne, oko... To bi rekli, ajde, ako glasovamo mi i Dveri i ove nacionalnog okupljenja. Manje više, novi DSS i sude stavio tu oko pet, sliču, tu smo ga i mi. Tu i nije, tako reći, što se kaže, nikoga nije dirao. Nego meni ovdje, pošto ni vi niste znali da li će biti parlamentarna stranka, ni vi niste ga tada anketirali. Ne, mi kad smo počeli raditi, oni se tek, nismo znali da će se kandidati. Da. Onda nam se tek pojavio. To me zanima. Onda se pojavio i pojavio se recimo neka dva i pol. Samo da dovršim pitanje, samo me to zanima. Taj mi, da li je moguće da je mi uzeo toliko glasova Dveri i da su oni pali sa sedam ispod tri ili su pokradeni? To shvatam šta pitate. Prvo, on je uzeo svima. Kad neko koga nije bio, znači tek u posljednjem istraživanju našem se pojavio mi, pre toga je bilo samo čak priča, još nisu bili predali ni, ili su tek predali listu, a možda čak nisu ni predali listu kada smo mi radili, završali do poslednje. Kraja skoro. Da, kad smo mi završali istraživanje, to posljednje novembarsko i početak decembra. Dakle, oni jesu ono čudo, jako podsjećamo na Belog, na fenomen Belog, jer su i narod daleko ozbiljniji i to neće. Govorim u smislu političkog fenomena, ne u sadržinskom smislu, ne daj Bože, naravno. Ove to ne liči. Dakle, oni su uzeli svima. Kome znači, svima? Evo, ne pa, uzeli su, pa očivo nisu SNS-u. Uzeli, to je da jasno. Da li nisu SNS-u? Pa nisu, ma kakvi. Ovo, ja sam mislio, ne, oni su uzeli SPS-u, to je bit. Znači, oni su uzeli nešto SPS-u. Vučić je deo SPS-ov pad, ovaj veliki, zato je poslali ovih stranaka koji nisu prešli cenzus, najveći gubitnik ovih izbora je SPS i Ivica Dačić. Kao što su prošli put bili najveći pobednici, upravo s te iste stranke su bili pobednici. Dakle, mi su uzimali nešto SPS-u, a nešto je uzeo Vučić. I tako su oni raskupusali tu dvocifrenu brojku SPS-a. A onda je, takođe su uzeli sigurno Zverima i Zavetnicima i uzeli su sigurno Narodnoj i ovome Tadiću, odnosno Raduloviću. Znači, nema sumnje. Nastavno što su, svi oni malo, znači, to je nesumnjivo su oni uzeli. Ali to rekao da se vaše pitanje ne isključuje, te dve stvari se ne isključuju. Vi ste rekli da su žrtva krađe. Pa da, jesu i žrtva krađe. Jer ako krađe ima, generalno, ako je uzmem 3-4%, što ja malo u gorkoj šali, kažem, tri na karte, ili, mada je ovdje bilo možda malo više nego tri na karte, možda je bilo tri na karte i mala dvojka. su, od prilike reći o rezultatu, tom boostovanom rezultatu SNS-a, onda to se odražava svuda. I dosta je to logično, jer, pazite, kao što smo mi, recimo, pod pretpostavkom da nismo mi lagali, a ja, znate i svi koji se znači, mogu da pogreše, ne mogu da friziram. Dakle, tačno se uklapa, mi smo nalazili ovaj Srbiju pred nas je na oko 40, oko 23, oni su 25, oni su kao imali 23,5, mi smo nalazili na 25. Što znači da njima, pošto oni veći, njima je to više. Ovima, što je manjima, je uze to manje, ali njima mnogo više znači, njima mnogo više vredi. Tako da, jer ako je on, recimo, za 4-5,
a najmanje toliko, možda i 6%, to rekao 3 na karte i na malu dvojku, ovaj, procenata, onda je to se odrazilo po, na sve druge. I na SPS malo, mada SPS je uzimao i Nestorović. Znači, ovi su isto mi uzimao Nestorović, Dverim zajednicima, i naravno i s ovima, i Narodno, i Raduloviću, ali je uzimao im je i Vučić, odnosno uzimao im je i taj boostovani rezultat ili budžetni rezultat SNS-a. Tako da ja stvarno mislim, dok mi smo registrali pad, opadajuću tendenciju Dveri zavetnika, ali ja stvarno verujem i siguran sam, iako sam vrlo ljut i to sam jednom trenutku rekao i kod vas u emisijama, i inače sam i kritikovao, ali kao rekao, zaista očinski i prijateljski i bratski, ovaj, zbog toga što mislim da su trebali pokažu više širine kada je reč o tom udruživanju, i da ne može da nazove, da napraviš jednu cenzus koaliciju, smatralo se pouzdanu, kao što je bila u suštini pouzdana, a da ne zoveš nacionalno okupljanje. Mislim, možeš, ali nije to kraja fair, mislim. Nije slučajno što se tu i prostor koji ih povukao posle tog nesrećnog i neuspešnog pokušaja da se ujedine, on je tiho se izvukao, inače on te koji je trebao na toj listi, čak možda nosila te liste, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, da ne pričamo o tome da, ne znam, Radulović uvek potroši neko lepo ime za svoju koaliciju cenzus, koja ne bude ni cenzus. On suverenisti, na primjer, to je duša bolje, to je dobar izraz, dobra reč, a zapravo praviš neku svoju kombinaciju, uzmeš neko dobro ime, onda ga potrošiš i ideš dalje. Pa i Patriotski blok prošli put, realno, znaš šta je Patriotski blok, a bila je koalicija isto za cenzus, a duše tada uspeša. Dakle, ja mislim, uprko svim mojim zamjerkama na račun ove koalicije i Dveri zavetnika, oni jesu imali cenzus, ne samo po meni, rekao bih i znači, tako da su oni spuštili, naravno Nestorovićim skokom, koji je realan, znači nije Vučić dao Nestoroviću glasove, znači on je dao razne druge stvari. Koliko sam ja upravo, samo nešto, postoje živi ljudi koji su glasali, znači to nije. Ja sam iznosio teoriju i tokom cele kampanje, iskreno, da sam govorio, pošto su jako mi novi sve, nemaju strukturu, znam, ljudi su mi pričali da nemaju ljude koji brane glasove i sve, da će njih u stvari najviše pokrasti, ali da će oni toliko da skoči da neće moći da ih pokrade. Ja ne znam da li su ih pokrade. Da li je moguće da su oni dobili preko 7%? Ne znam, ali ja mislim da oni svi nisu kradeni na tanč, oni su možda malo oštećeni, ako je bilo ono što ja sumnjam, krađe na ovom najvišem nivou, u smislu tog rezultata bučenja, rezultata SNS-a, to onda se odrazi i spusti sve. A mislite, nisu i ko manjim mesta? Ne, nisu. Zašto vas pitam? Ako neko jesu, sigurno su pre su ove druge. Imam rodbinu na jugu u manjim mestima i oni mi pričaju da u svakom manjim mestu, u stvari prava opozicija jedina da imaju, je bio Nestorović, da ljudi masovno ne znaju za drugu opoziciju. A oni nemaju tamo predstavnike i mogli su lako ti glasati. Zato me zanima. Moguće, ali ne vjerujem da su bili meta posebne operacije. Ako je neko bio meta operacije, pre su bili ovi druge nacionalne desne stranke i uključuju pre svega na čelu sa Dverima zavetnicima. Jesu oni zbog Rusa bili i od strane Amerike? Da li je moguće da je američki ambasador naredio da se i oni spusti ispod 3%? Ne vjerujem da je to. Ne vjerujem da je to. Zaharova. Ja ne verujem da je američki ambasador se bavi baš takvim stvarima, on gleda da ove ukrupno, da odredi kurs i jako je uspeo, znači pobednik ovih izbora, dakle pre Vučića i pre Nestorovića jeste ambasador Hill, jer je on sad na korak do idealne situacije da ima i vlast i najveću opoziciju. Ima dva trećine za ustav. Šta mislite, promjenu ustava? Pa zavisi, prvo, on sve radi, jedino ako mislite preambulu oko Kosova, da tu je nešto petlja. A da, mislim, on je jedan deo prozapadne opozicije zajedno sa Vučićem ili imaju. Da, kad bi uzeli u celini, bi imao, kada bi, ali ja ne bi čitava ta opozicija to podržala, jer tu imam i zovem prozapadna. Ne kažem čitava, nego u smislu sa desetak poslanika. Da, pa mislim desetak, ali da, imao bi, mogo bi da namakne dvotrećinsku većinu za to. Ali ne, zašto bi on to radio? Petljeće, kupovaće vreme, srbovaće, kao što je radio i u ovom prethodnom periodu. Dakle, nije to što se njega traži. Traži se neki pravno obavezujući sporazum koji je već de facto napravio, na to će se ići. Dakle, ali je to blizu stvaranja sna, znači ne gospodina Hila, nego svih mogućih američkih političara, ambasadora, odnosno politika širom sveta, to je ta, mi smo sad na korak do te idealne situacije, da imaš prozapadnu vlast i prozapadnu opoziciju, koja se međusobno takmiče i bore. To je posledica ovih izbora, kao i kataklizma ove
ove desne patriotske opcije, kataklizma, koja je delom posledica naravno i toga što su se zamerali vlastima i kako neko kaže, i pravom predsjedniku, pritom ne mislim na Vučića, ali isto tako i posljedica njihove uskogrudosti, površnosti, možda precenjivanja, možda je ušla voda u uši, možda su evo. uzleteli previše, možda su mislili da je tih 11%, to je neko im rekao, neko od kolega mi je dao, pa vi se smeta, sećate se da je bilo priča A, 11%, znam, ali svima čim je ste bilo, udružili. ali ja Ali sam mislio recimo da ima 6, 6, 6-7% su 7%. realno imali i mogli imati. To su Zašto mislili. nemaju? Pre svega faktor Nestorović, a i malo potkresivanje ovo na tim kutijama, na tim kutijama gde niko nije imao, niko od opozicije nije imao kontrolu. Ajde za kraj, mene zanima da li sam u pravu ili da li je nešto drugo pitanje. Znači, najveći Nisam. gubitnik je nacionalna opozicija, nacionalna politika i Srbija kao takva. Da. Da, na bilo kojim izborima, ako hoće da se smeni režim Aleksandra Vučića, mora opozicija i leva i desna, pogotovo po meni i desna, da radi dve stvari. A to je da se ide pravi struktura, da se ima što veća kontrola na biračkim mestima i drugo, mora biti agresivna kampanja. U kom smislu? Ne tuče, nego ako je uhvatila gospođa Milenković-Kerković Tamara u Nišu, da svi Srbi sa Kosova koji žive u centralnoj Srbiji moraju da žive u da glasuju u Bujanovcu, Kuršumi i tako dalje, kao da su tamo, kao da žive na Kosovu, da su oni, na primjer, morali taj isti dan ispred Republičke izborne komisije neku vrstu protesta da naprave u tom smislu, ili leva opozicija kad je nešto drugo u pitanju, da taj, čim vide nepravilnost, taj dan da naprave neki mini protest bez obzira na broj ljudi. Da li tako ili je ipak mora biti umiveno to i može se provući pomoću društvenih Pokazalo se da mreža? ko pokušava da se umili, da se sad čini da je to uspelo ovim Nestoroviću i ovima, eto tako umilno, pa te pusti Vučić. Ali ne, oni su poslužili, iako kažeš, ja uopšte ne mislim da su ti ljudi lutke na koncu, naprotiv, ja verujem da mnogi od njih su, kako rekao, svakako zbiljnije političke figure i ličnosti od Pavla Grbovića, A mislim, imali i su ovih drugih ljudi. odličnu kadrovsku Pa, mislim, listu, to su sve ljudi su koji imaju poznate neku lične težinu i medijsku, umetnosti. javnu težinu i prepoznatljivost. Hoću ja kažem, znači, mi se cijeliti njih kao šarlatane. Pate, pa Naravno. ja znam tu, pa, ova, ja sam, i sam nisam znao, tu koleginica, cenjena filozof, Ćerka Nikole Koljevića, Bogdana Koljević, Da. doktor filozofije, mislim, pa i Branko Pavlović, šta god ovako mislim, ali kontroverzan, ali čovjek koji zna politiku, koji se razume u politiku, advokat, dakle nisu ljudi baš, A kad vidite lepo je, prvih 13, svi su poznate ličnosti. To tako naravno, kadrovsku, ja mislim, može čak i dakle, kadrovsku hoću i da kažem, najču listu ima. pravde radi, mislim, mi fenomen možemo poraditi sa belim, a inače, on je po sastavu Da, rodnja, ali naravno. isto ljudi sa rodnjom težinom, ali šta sam teo kažem, dakle, nisu oni nikakve lutke na koncu. Sigurno im je, Naravno. ali sigurno su imali vetar u leđa, to sad se ne foliram, ali imali su i ove patriote, bar deo njih, na prošlim izborima, da bi se suzbila ova tada građanska koalicija o Srbija protiv, ne protiv nasilja, nego Ujedinjenje za pobedu, Da. ova Đilasova, kako je zovu koalicija, koja je tad zabeležila baš loš rezultat. Tad su napravili mnogo bolji rezultat, duše sad su bili zajedno sa zelenima i još imam 3% više. Dakle, vidite, ja mislim da su ti glasovi patriotske opozicije koji sad fale kad ih saberete, otišli, deo se vratio Vučiću, deo Nestoroviću, a 2-3% tih patriotskih je otišlo i u ovu Srbiju protiv nasilja, jer Da. ljudi su rekli, pa dobro, oni su ipak glavna opozicija, ovde je neizvesno da će biti cenzusa, sve, pa vi stvarno mislite da Narodna stranka ima 1%, mislim, ili 0,9%, ili čak i ovaj Radulović i Boris zajedno. Dakle, cenzus je pitanje bio da li su ga imali, verovatno nisu, ali ili nisu mogli imati. Ali da su stvarno na 1,09 ili 1,1 je smešno. Dakle, to su ljudi, i delom su žrtve svi pljačke, ali tamo na tim mestima gde nema pokrivanja i kontrole, a to je, dakle, ne izuzeće, nego tako reći pravilo po unutrašnjosti, a delom su žrtve te atmosfere, da ne bacim glas, glasam za ono koje je sigurna opozicija, a to su bili, zato je važno udruživanje ovih. Znači, 2-3% od patriotske opozicije je otišlo u ovoj Srbiji protiv nasilja, 2-3% je se vratilo možda Vučiću, nešto malo, a nešto je
otišlo Nestoroviću, to je otišlo Nestoroviću. Tako da sada umjesto imamo dva bloka, što hoće kažem, dva bloka opozicijalna, od kojih imaš jedan građanski sa 22 do 25% u svom piku i jedan patriotski sa recimo 17 do 20%, to je u zbiru, dragi moji, 45%. I to jeste gornja granica i domet opozicije na republičkom nivou. A znate li šta znači 45% ili 43% recimo, evo da sam porešao. A i 40% isto. Ama i 40%. Znači kakva je to sila? To je to poklanika. Da, da, znači kakva je to sila? Zavisi još ako nešto ostane ispod, pa kako se prelije. I to da nikad se u tom smislu ne može unapred znati koliko da. Je to poslanika. Kao što je sad Vučić dobio još i ekstra bonus gratis od ovih koji su ostali ispod, po dontu. Tako da, umjesto da sad imaš izbore gde imaš tri bloka, realna tri vladajući, gde imaš pad SPS-a, ovaj porastao malo na njihov račun SNS, manjine, koji tu idu uz njih, da imaš ovu levu građansku opoziciju, imaš ovu nacionalnu, što znači 18-20%, ti sad imaš zapravo dva bloka, i par eto tih tako oaza, ovaj, Nestorović i DSS, Miloš Jovanović, koji mogu da figuriraju u parlamentu, čisto bi se čuo neki drugi glas ili neki proruski glas ili neki patriotski glas, ali ne mogu ni na šta da utiču. A da je bilo pameti da se ujedine, ne bi bilo prostora ni za Nestorovića toliko, možda i prošao cenzus, možda ne bi, ali ne bi bilo ovog buma i ove eksplozije. A oni bi bili ujedinjeno jedna ozbiljna, kredibilna snaga. I to je istorijska, ako smijem da kažem, odgovornost. Znači, ja verujem su pokradeni, da imaju cenzus i da su imali realno cenzus i dveri zavetnici na ovim izborima, kao što verujem da su ovi, ne tvrdim da su imali cenzus, ali svakako bili bolji od 0,1, odnosno od 1 ili 0,9 ovi Radulović, Boris i Narodna stranka, ali svejedno, da su imali dovoljno odgovornosti nacionalne i političke, morali su naći zajednički jezik. I nije bilo razloga ne nađu, jer videli ste u debatama, od ovih gradskih do ovih beogradskih, pa u svakoj stvari oni 99% isto govore. A ovde, Boga, imaš Pavla Grbovića, Mariniku Tepić, imaš Parandilovića, imaš Ćutu, imaš Miki Aleksića. Imaš Srđana Milivojevića. To je čitav dijapazon različitih stavova, mislim, od onog evrofanatizma do evroskepticizma, na primjer. I oni su u jednoj koloni. Ja uzrše, kažem, potkresivanje malo i sigurno neku, malo na kartama, neku otmicu, govorimo o Republici, Beogradu je to mnogo ozbiljnije. Dakle, imaju praktično četvrtinu biračkog tela su dobili i glasova, ili blizu toga. A ovde imaš razbijenu vojsku, a pri tome su izbori raspisani, završan time. Potpuno jasno su raspisani, zato bi se, naravno, potkresao SPS i da se suzbila desna nacionalna patriotska opcija. Šta je drugi bio razlog? Da li je to zajednički odlučili ambasade i Amerikanci i Vučić, ili Vučić sam, pa Amerikanci prihvatili i odlučili, ili odlučili Amerikanci pa Vučić prihvatio, šta god je. Našli su se tu i znači izbori se raspisuju zbog toga da bi te potkresali i da bi te vratili u kutiju, jer spasio si previše uzleteo. I ti šta reaguješ na to? Izlaziš na pet kolona. Izlaziš pet kolona. Time otvoraš prostor i Nestoroviću i njegovim zmajevima, i isto koji kažemo što nisu za podcenjivanje, ali jasno je da njihova oštrica opozicijona je blago rečeno dosta bleda bila, isto se izbjegavaju da kritikuju vlasti, zato su imali prođu. To što njih nije bilo u velikim medijima, nemojte da se to zavara. Oni su imali dve godine prostora, doktore Stolić i više, po vrlo uticajnim i gledanim nacionalnim medijima, odnosno medijima s nacionalnom frekvencijom, da promoviš sebe, pa onda i svoje ideje. Doktor Stolić je na Happy-u bio neizostavan, neizbrišan godinama. U raznim programima, onom posle ručka baš non stop je bivala i u nekim drugim. Ovo su stalni učesnici, ostali su stalni učesnici ove emisije aktuelnosti, koja je bila najgledanija ne na Happy-u, nego par dugo vremena na svim televizijama aktuelnosti na Happy-u. Tako da, dao je on njima medijski prostor. Ili stvarno mislite da bi Marić, da mu nije namignuto, pustio da se oni šire, pa su onda ukinuli ih par nedelja pred izbore, ili šta ja znam, da su ih smanjili, da ne bi ispalo da su Vučićevi. Dakle, nemojte mi reći da to nije bio deo nekog plana, znači oni su, bez obzira što ne sumnjam u njihove dobre namere, u suštini oni su pomogli da se ubije ovaj deo nacionalne opozicije, a Vučić da demonstrira silu i da otprilike po onom sistemu Tarasa Buljbe, ja sam te rodio, ja ću te i ubiti, odnosi se
prema ovim patriotama. Nije ih on naravno rodio i stvorio, ali jeste opet u svojoj borbi protiv ove građanske opozicije 22. ili tako, u aprilu, je pustio je malo da uzrastu, a i na talasu ove specijalne operacije rusko-ukrajinskog rata, kad je to delovalo mnogo entuzijastičnije sve skupa, ta rusofilna priča, daleko od toga da je ona i sada propala, ali ušla je u neku fazu rutine i komplikacije. Bilo kako bilo, dakle, nacionalna Srbija je izgubila, proevropska je dobila, donekle, režimska je dobila totalno, a, kažem, ambasade i Zapad ima razloga za zadovoljstvo, jer su se približili svom idealu, kojim je ideal svuda, dakle, širom sveta, da imaju pro svoju vlast i proameričku vlast, i proameričku, da se ražemo, i proameričku opoziciju. I to je naš kolektivni poraz, dakle, pored toga što smo još neki dodatno poraženi. Da li je moglo da se izbegne? Da, moglo je donekle. Moglo je donekle, da nije onako prokockana energija za protesta i da su ove patriote se udružili. I poslednji, kao ono slamka spasa, da su ove iz ovog dela opozicije proevropske u Beogradu sinoć reagovali na pravi način, a ne evo sa 24 sata zakašnjenja, kada je još dodatno nekako spasnula ta energija i kada to njihovo, kažem, više deluje sad kao vađevina, bez obzira što sam siguran da imaju argumente i dokaze, a sinoć je moglo deluje kao principijalna stvar i borba protiv izborne krađe. Hvala vam, gospodine Vukadinoviću, što ste bili gost naše produkcije i nadam se da ćemo se još videti u ovom našem... Nadam, ali se nadam boljim, nekim lepšim povodima, jer makoliko ste mi trudili da kao normalno funkcionišemo, peče ovo, težak je ovo... Ali meni je, ako ništa drugo, jedno od najboljih stvari ove izbora pokazalo se... Makar na patriotskoj poziciji, ipak, ko sa Vučićem tekve sade, o glavu mu se odbije. Bravo. I sam da parafraziram, postoji druga formulacija koja se američka, odnosno tiče se za Amerikance, ali se jako dobro može primetiti na Vučića, to je da nije dobro, nije lako biti neprijatelj Amerikanac, ali njihov prijatelj je još teže. Tako, od prilike, protivnik Vučiću je teško biti, ali po njegovim kišobranom i u njegovom zagrljaju nekako još je teže. S time ćemo da završim sada. Dragi gledaci, ovo je bila emisija intervju u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio Đorđe Vukadinović, glavni i odgovorni urednik Nove političke misli za narod, za Srbiju ove godine u Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav! Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našem kanalu. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.